Je do veliko mora. I u tom moru je jedno veliko lađe. I na lađi okrile prozore. I na jednom prozoru princezu nađu. Zamislite sad, deco, to je isto more. I u tom moru isto veliko lađe. I na lađi iste okrile prozore. I na jednom prozoru razbojnika kađu. Zamislite onda, bura ide, vetrova fijuk i talasi. I jedan talas skida princezu i poče mladi živo da gasi. Zamislite, deco, 100 talasa, veće 100 puta od svake princeze. Može ja i kola svakog časa na modrom talasu da se zavesi. Sada ispričati vama, želim da ostane među nama. Verujte mi, nije to za javnost širu, čak ni ovo što vam pišem na papiru. Jutros na vestima jedan doktor javi da nisu mobilni telefoni zdravi. Baš sam se pitala šta se s njima zbilo. Kakva je to bolest? Daleko ga bilo? Kontom, sve je okej telefonu mome. Nema baš nekakve bolesne simptome. Svinjski grip, nije ga valjda to spopalo? Kako, kad ne liči na svinju nikom? Ipak, odam kod veterinara rođe, u kućni ljubimac, mobilni mi dođe. Kad on ni da me čuje, ni da me pogleda. A buljevo kuća... Toliko mi je dosadno da ne znam šta ću. Kad izlazim iz škole, nakrivim kapu na levo oko i pobijem se sa trojicom. Bar da me vide devojčica. Devojčice su smešna stvorenja. Dugonoge, okrugle, pegave ili kratkovide. Mnogo lažu i ogovaraju i pišu ljubavna pisma koje mi stave pod klupu. Meni i sve to dosadno. Ipak, pročitam pisma, najlepše reći prepišem ako mi nekad zatreba. A od onog što ostane napravim papirne lađe, napravim ptice, slanike, žabe i bajagi se igram. A tako mi je dosadno. Dosadno mi je da porastem, da nosim tesne cipele i da se oženim. Oni koji porastu prvo se danima mrze, a onda se danima svađaju. Jedino mi je žao mog tate. Da je ostao dječak kao ja, baš bismo divno mogli da se družimo. Vrtos, prestižu, nešto traži. Od njih se na usni da kuža.